Mali Marko. Halo, dobar dan. Da li je to knjižara? Da, izvolite. Meni treba jedna knjiga. Dobro, recite. Treba da bude velika i debela. Velika i debela? Da. Pa ne znam, a šta vas, mislim, koji sadržaj da bude? To nije bitno, meni i ne treba da čitam. Nego zašto vam treba? Za presovanje. Da presujete? Da. Imamo dosta velikih i debelih knjiga. Ne znam koliko velika, ali koja 4 formata imamo Kneževinu Srbiju, imamo 2 Kraljeva tela, tako dalje, to su velike knjige. Učiteljica je rekla da za 2 nedelje moramo da napravimo herbarijum. Zato mi treba velika debela knjiga da u njoj presujem biljke. Razumem vas, ali nemam, mislim, imamo mi obične knjige, ali ne znam kako biste u tome presovali. Možete samo da pritisnete sa tim. Da stavim između na stranice liš. Znam ja pravila sa herbarijom, znam šta pričate, ali kažem vam, znači, sigurno imate i kod kuće neku tako, kako vi kažete, veliku i debelu knjigu. A što mislite, da li se biljke bolje presuju u knjigama sa žutim ili sa belim stranicama? Nemam stvarno odgovor. Ne znam što vam kažem. Navratite, dođite da vidite knjigu i to je to. Da ponesem biljke? Ne, naravno. Uz osmeh život dobro zvuči.